Ej, bok svima, htjela sam vam s vama podijeliti jednu stvar. Znate kad imate loše dane, ja ih nekad imam, i fakat sam ono žalosna, neke stare stvari mi se pojave, razmišljam, nađem neku uspomenu koja me podsjeća na mamu i onda plaćam. I prčkala sam tako po internetu i našla sam quote, izjavu od Dalaj Lame, koji je rekao: ako želite biti sretni, učinite nekoga sretnim. I idem ja sad dole, spremam se, idem u Koprivnicu, imam predstavljene knjige u gradskoj knjižnici u 18 sati. I stojim dole, čekam svog izdavača i vidim u daljini šepa jedan striček i vidim hoda jako slično kao ja. Nešto neurološki vuče desnu nogu za sobom i mislim si kako on tako se usuđuje ići šetati bez bok svima, bez štapa. I odim ja do njega i kažem mu: gospodin, je bi vi htjeli jedan ovakav štap? On se šokira i kaže: kako ste znali? Ja baš idem sutra svom fizijatru i zamolit ću ga da mi napiše štap za recept kao pomoćno sredstvo. I ja kažem: e super, ja imam jedan smeđi muški štap za vas koji sam kupila za prvu pomoć. I onda trebali su mi neki šareni štapovi tako da izgledam ženstveno, pa ga više ne nosim, ali novi je. I on kaže: joj, pa to nije normalno, pa kako vi meni sad možete pokloniti štap? Ja kažem: mogu. I nazovem tatu i tata mi donese taj štap dole i ja mu poklonim i on se skoro se rasplakao i zajedno ja s njim. Ja sam sad toliko sretna. Toliko sam sretna zato što je on bio toliko sretan. Razumijete, to nije bilo ništa. Taj štap stoji i nervira me zato što svaki put kad uzmem svoj štap on padne ili moj štap padne i tamo je velika gužva. Dakle, ništa. Učiniti nekome dobro vas obično ne košta ništa. A toliko vam dobrobiti može donijeti. Ja sam sad toliko sretna, ono, presretna sam. I nije mi to prvi put. Jednom sam isto vidjela jednog gospona kak je tak šepao, otišla sam mu, kupila sam mu štake. Plave, tako da bude elegantan. I to je tako malo, kužite, to je ništa. A njemu je donio cijeli svijet, razumijete? Vama možda neće ništa ono napraviti, neće vam kruna pas glave za 20 eura, koliko koštaju štake ili štap. A on je morao pitat svog doktora da mu prepiše i onda dok mu stigne recept i onda dok ga podigne, ne znam koliko dana bi trajalo da onda dobiješ svoj štap. Tako da, ako želite biti sretni, učinite nekoga sretnim. Fakat, to je ono za vas najveća dobrobit, ako nekog razveselite. Evo, samo to sam htjela vidjeti, to sam htjela reći. Koprivnica, vidimo se večeras, jako se veselim, uzbuđena sam. Bok, vidimo se.